Poštovani gledalci, razgovaramo sa Jelenom Stojaković. Ona je dirigent hora i to je Srpsko pevačko društvo Branko Radičević. Jelena, evo večeras imamo skadalijsko veče, zaista je prelepo, ali reci nam prvo par reči kako je nastalo Srpsko pevačko društvo Branko Radičević. Srpsko pevačko društvo je nastalo 1906. godine. Tad je bilo osnovano i tad kad je bilo osnovano to je bilo muško pevačko društvo samo. Negde u toku Prvog svjetskog rata kad su dosta muškaraca otišli u rat, onda su žene bile dobrodošle i od tad je ostao mešani hor. Zaista fantastično, evo pre neki dan gledali smo vas pre utakmice, vi ste pevali himnu pre početka utakmice Bulusa i Nuggets, je li tako? Jeste, hor je pevao, ovo je prvi put u našoj historiji da smo bili izabrani da pevamo američku himnu u početku Chicago Bulls game protiv Denver Nuggets. I to je baš bilo značajno da je palo na Svetog Savu, na sam dan Svetog Save, da je bilo Serbian Heritage Night u United Center. Zaista je bilo fantastično, a čak što kaže, vi ste donali sreću Bulcima, oni ne pobeđuju baš tako često. Da, pa izgleda da smo doneli im neku sreću. Skadalijsko veče, vi to već godinama organizujete, zaista je lepo ovako da ljudi mogu, što kaže, da mogu da se osete kao da su bar jedan delić tamo u svojoj zemlji, u svom gradu. Pa to je bio naš cilj kad smo počeli da imamo ovo skadalijsko veče, na engleskom je 19 Belgrade Skadalija. Pre možda 50 godina kad je to počelo, ljudi nisu tako često putovali za Srbiju i da idu u Skadaliju i uvek pevaju ove pesme koje im dovedi puno nostalgije u životu i onda smo hteli da počnemo mi da tako imamo neku kafanu ovde, kafansko veče, ali nije kafansko veče nego veče u Skadaliji. I to mi probamo da očuvamo te lepe, divne, starogradske pesme. Večeras ćete isto da čujete i počinjemo sa Dečicom. Čuli ste Dečicu, pevaju nekoliko pesama, a isto folklorna grupa Sokoli, oni već nas podržavaju, ja mislim preko 10 godina ako ne više, od kad su bili osnovani, uvek dođu i pevaju njihove gradske igre i mi ovo ne bi mogli da imamo bez njih. Tvoj glas treba da me blaži, jer mi srce traži pjesmu jedinu. Pjevat ćemo šta nam srce zna, pjesme sa svih strana planina.